I veliki pozdrav, dragi moji, kako ste mi ovog dana? Nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi. Evo nas ekipa, kući napokon, malo odmora. Konačno, nismo odavno snimali ništa, kući smo, iskreno vam budem, radim zube, imam neki 5 komara da popravim, neki su mi se karijesi pojavili, pa to idem saniram. Prije početka videa, veliki pozdrav za Nemanju Lepimira. Nadam se da sam dobro prezime rekao. Znam da je Nemanja Lepimir, ja mislim da jeste. Veliki pozdrav za tebi, Burke moj dobri, samo polako, lagano i bez sikirancije. Današnje video, mala reakcija, samo onako, ništa, wow, eto, samo onako da nešto snimimo i da vam se javi da sam došao u kući i da znate gdje smo, šta smo. Malo ćemo se odmoriti, a onda opet u nove pobjede. I šta da vam pričam? Šta da vam pričam kad sve znate? Evo, javljate mi se isto. Pitate gdje sam, šta sam, kako sam, jesam dobro, nisam li dobro, dobro sam, zdravo sam, samo miške, samo pozitiva, idemo jako, ekipa moja dobra i naravno, naravno, tu smo na odmoru. Sad, da ne bi ja dužio ovaj klip, lagan klip, samo da vam kažem gdje smo, šta smo, kako smo i mala reakcija da vidite šta može doći. Kad vozite sporo u srednjoj traci, na primjer, šta se može desiti, kad puno buljite u telefon i vozite vaše vozilo i općenito ovako ima malo saobraćaj nesreća, eto uglavnom ništa specijalno, ali samo jedno malo upozorenje za sve vas i tako, evo vam reakcija, pa se vidimo u drugom videu. Dolaštine. Na ovom snimku vidimo kako čovjek vozi po snijegu brže nego što bi trebao da vozi. A ovo je rezultat toga. Drugi put, razmislite kako to vozi. Право с собой, блядь. Блядь, хуев, блядь. Я не знаю, что я вам рад. Сутаром. Миш, что было? Все, там, как-то было. Это было просто шутка.
Ovdje vidimo jedan snimak s telefona i dok on se javi na telefon, odlično se... Ох, нихуя, авария! Дебила! Как так можно, так, блядь, так, на ровном месте вдвоем на один перекресток? Ну, вон, это, HR-V, блядь, мини-поджерик нахуй ебанул. Evo još jedan telefon. Gledajte koliko drži pogled dole. Ovo je sva suvi zašljava sa obraća. Kako god bi vozite. Dobro, neki drugi ne vidi. Dobro se prošao, kažem. Još jedan snimak s telefonom. Hvala vam ekipa što ste gledali ovaj video, nadam se da će vam se video koliko toliko svidjeti, ovo je samo jedno malo upozorjenje da se manite telefona, da se manite suvišnih gledanja desno kad vršite komunikaciju s nekim, ako imate svog kolegu, kolegicu u autu jer imate i taj snimak jedan, znači fokusirajte se na vašu vožnju, vozite pažljivo i čuvajte se, čuvajte sebe. Ako čuvate sebe, čuvate i sve druge oko sebe. To je to, ugodan ostatak ovog predivnog dana u Sarajevu i... Ćao!